prvo pitanje zašto... Kako prvo pitanje? Tražio si izjavu, ali... Vrati se. Ja sam mislila treba da kažem utisak o seriji, ja sam ga rekla, sam i prosto molim te, ono, pa stvarno, jednom koje senke. Zašto koristimo Instagram filtere beauty do besvesti? Zato što svi želimo da smo bolji nego što jesmo. A šta nam fali? Gde da počnem? Šta tebi fali, ajmo da... Falim, ne fali mi ništa, ja imam višak bora, imam višak godina, imam višak... Stvari napravio pometnju, zato što više niko nije siguran kako zapravo izgleda ta osoba, pošto se, ali to se baš primeti kad neko radi, kad neko pegla svoje lice. Zato što na Instagramu možemo da budemo šta god poželimo da budemo, zato što to filteri prave od nas. Možemo da živimo u bajkama, možemo da živimo u mašti, u ružičastim balonima, na oblacima, da nemamo pegice, da nemamo bore, da imamo puna usta, manje zube, veće zube, budemo mršavi, bez rebara, možemo da budemo šta god nam srce ište. Ja naravno volim da ispeglam podočnjake ako sam ono ispegla, mislim to uglavnom se radi sa svetlom, onaj ko se dobro razume. Ja obično kažem, jao, kako si smršala i kako si lepa. Ja kažem, ljudi, ja samo znam da poziram i da biram dobro svetlo. Ako nije mrak, onda je super. Ako je mrak, onda dam taj neki filter koji osvetljava i onda time ispeglam lice. Ja imam prefotoshopirane fotografije koje su delovi nekih modnih kampanja i imam potpuno raspale slike. Naturale. Najverovatnije to, žele ljudi da budu što lepši, pa onda preteruju. To je isto i sa šminkom, ono, kreneš da trpaš, onda shvatiš da imaš dva prsta šminke na sebi, e tako onda kreneš da lupaš filtere i ne umeš da se zaustaviš. Svako od nas ima neke različite porive i razloge i osnove, nekad je dosada, nekad je ozbiljno nezadovoljstvo iza svega toga, nekad je zabava, a ja znam mnogo ljudi i ne samo TV lica koji apsolutno ništa ne rade. Znaš ono, what you see is what you get.